Tošić se vratio sa Tošićem i onaj pravi ambijent. Ja to nekako sa setom kažem. I ovo večeras me vratilo u neka prošla vremena. Pa, jeste, ja sam veoma srećan posle ovakve, mogu da kažem, odlične igre našeg tima. Brzo, agresivno. Pripremali smo cele nedelje sa trenerom kako ćemo da igramo, znamo protiv koga igramo i mislim da smo postavili pravu taktiku, mislim da su momci ono što smo se dogovarali, šta smo trenirali, ispoštovali na terenu. Ja više ne bi, samo mogu da im čestitam za igru koju su prikazali, za borbenost i za želju i nadam se da ćemo do godine da punimo ovako halu. Hvala publici koja nas je podržala u ovolikom broju i nadam se da je ovo pozivnica da i nadalje punimo halu u Pirotu.